ljudi se pokoravaju stvorenjima, a suprotstavljaju se stvoritelju. Ljudi se danas sad pokoravaju strastima, ne mogu da savladaju nefs, nego vidi kamenjarku, minit, goda moda, dižu se sistemi protiv vazdušna avijacija, napad, svi senzori uprti na nju. A sine, uništite, napraviti masakar. Evo, tome se radi, ljudi moji. Masakr ti napravi. Uništiti porodicu, uništiti sve što si radio i borio se za nešto. Magike, kod uleme je danas sve dozvoljeno, brate moji. Danas kod uleme samo što im odgovara, što im dođe iz centrale, to, tras to. Šta misliš ti, Sanele, o Jusufu Bačiću? O Jusufu Bačiću? Sve najbolje. Mudžahid našeg vremena. Ma sve naše on. Eto šta mislim iz srca Allaha. Ono je bio mudžahid. Njegov pogled ti govori sve. Nema potrebe ti s tim što da pričaš. Sve sam im rekao. Sa njim sam počeo, s muftijom završio. Mufto. Naš mufto, dobri. Eto, mudžahid našeg vremena. Sve sam rekao. I nemam šta govoriti. Kakav im je bio završetak? Svi ste svedoci. To je, kad je 2006. Da. Barčić. Svi ste svedoci. I tu nema što da priča. Kogod digne glas, tras. Ko ide po sistemu, ta se prožinje. I on pići, pa kako ćemo, šta ćemo na kraju, vidjet ćemo. To vam je to, ljudi. Moj Jarane, kad si kod njega u društvu, dobro se skontaj šta ćeš pitat ako već nešto hoćeš njega da pitaš. Dobro razmislim šta pitaš. On te poliva, nama te poliva pred narodom. Nema veze što si njegovi, brada i sve. Prvo tebe, bam, bam, bam. Šta pitaš? Znaš li šta pitaš? Sram te bilo. Krenuo si za požudama. Evo ako je na mene. Ja bih volio pokant. Čuti, majmune, što pitaš? Pa neko pita, treba da znaš šta pita. Ljudi, nemojte da vređate nikog. Ja ne vidim stvarno komentare, nisam na to se sređen. Samo ne, brate. Moderatori čisti, samo čisti. Samo nek vređaju, mi ćemo imati za to nagradu. Samo čisti, moderatori. Halo, rahmetelji. Alaikum selam. Sančo, ono je bio mudžahid, brate moj, on je glavom i petom stojao. A tamo neki Kavazovići, Mamazovići, Favazovići, on će ti burazare... Taj će tvoj jadni djedak. On je izdal fetvu da nije ispravan zekijat ako se ne plati u islamsku zajednicu. Ali on ima sertifikat, on ima diplomu da on mene vodi. Ja takve vođe ne mogu, mene neće taka vođa nikad vodi. On ima tu diplomu, on je to neki, šta je on? Kakvu on školu ima, ja ne znam, nija, niti me interesuje. On nas predstavlja, on u naš glas prihvata, odbija. To mene boli sad, razumeš? To mene boli. Ja sam krenuo, gledaj ovo. Da ne bi ko od ovih slučajno pomislio, Allahom mi vam ne lažem, zdravo. Hoćete li vjerovat, vjerujte, nećete li to mene. Ja sam vama svima pokazao koliko mene zanima mišljenje vaše. Znači, šta ćete vi misliti o meni, apsolutno me ne zanima. Ako vi ne vidite ko sam ja i šta sam i kakav sam, ja sam ovdje ušao, a tako sam čitao svoj život. Iskreno. Ja nisam najpametniji na svijetu, ali se smatram da sam jedan od realnijih ljudi koje sam ja upoznao u životu. Ja sve ljudi što sam upoznao, ja mislim da sam ja od svi u njih realniji. Ja tako mislim. Nikad nikoga ne diram, ništa svoje ne guram na silu, ja samo guram istinu. Ko će je primiti? Hoće li neko to prihvatiti? Hoće li neko izvati? Mi nećeš, brate, ti svojim... Nikad ja tebi neću reći ti si nevjernik, nemam pravo, jer ja sam onda munafik. Nije moje da pričam ko je vjernik, ko je nevjernik, to mene uopšte ne zanima. Ja trebam na sebi u stvari prvo da poradim, da sebe dobro iščistim,
da se pojačam sa ibadetima, svačim nečim. Ovo što ja radim nije ovo ništa ovakav smart kore. Ja znam, meni je žao zato što imam znanje. Žao mi je da mi milion puta moja djela i moja borba sve propadne u vodu. Ja znam da mi propadaju kad nako kažem da jebem i to i akciju, sve znam ja. Ali ne mogu kad sam taki. Iznervirate me. Pa iznervirate me uši jedne, vi što pišete laš. Vi mene iznervirate, Allahom dragog, ja idem i pomažem narod. I istina je to, Allah mi je svjedok. I prije TikToka i sada jebem ti. Mene bri. Pa ja sam pokazao 5 videova što sam ja uradio. Valju, ti sve kome pomogneš, brate moj, to je tebi, to ti puniš tvoju kovertu. Razumeš? I što ti imaš kome da se pravdaš, brate moj? To je između tebi tvojeg gospodara i doviđenja prijatno. Šta ti imaš kome da se pravdaš, ti nekom da dokazujem ja... To je tvoje, brate moj, i ti ćeš to vidjeti ako Bog da nas unijema. Razumeš? Šta ima ja kome da se pravdavam, brate moj? Ja šta radim, ako ću nekome pomognem, striktno radi gospodara ću svome, dati gotovo. Pusti to, brate. Kaže, kako žena bez... Danas ti je Hač postao, brate moj, turistički destinacija. Danas ti je... Biznis. Ma, drugačije. Pa vidiš i sam ne. Provjerite samo šta biznismena ide na hađi nosi med. Provjerite. Kad uvaljivaju sve jednom hađi po kilu, 2 ide ponesu. Atrakcija. Pa tamo dođe sa 500 kila pa je roka po 100-200 eura. Čuti bre, ne bi... Neš ništa da pričam, McDonald's ima u Meki. Ma, njihovi ljudi, šta ćete imati? Pa evo ti Palestina. Čuva Medinu, čuvaju mezar Marinci. I sad dođe neko od vas i ne mislim na tebe, brate, halal. Det mi je iz Rijada, kralj. Moj dedo iz Rijada. Govori istinu, ljudino, istinu. Pričaju o hađu, oni ne znaju obrede, ni znaju šta moraju uraditi, ne imaju pole. Išao, uslikao se tamo papir. To je bitno, imena, ono mi sami sebe sramotimo s onim papirićima i tamo neke... Volim te babo, jebem te babo. Nemoj psovat, djarabite. Aj halali, brate, ne mogu ja tu kad vidim natpis, ja bi sebe ujao. I ko će nas da ceni, ljudi? Ko će ono da ceni? Evo sad sam ti dokazao, uvijek si bio u mom srcu, a jesu i... Volim te esede i kad neke bam, selfača ide, jo. Posto esed, dženetlija, ide te spik sa čabe. Mene jednom tetka kad ne ubi, ja stao na tespih, bio na podu, otac te jebo, to je sa čabe, oni nije žene to Allah te uputio, što si pobismila, ništa brojčanik. Pa stavila na retrovizor, pa gdje god krenu, krava neš da se oteli, leti nosi tespih u štalu, mešio je na rog, baci na paripa. Co ja sam podigli, pa vi ti nimaš... Pitaj, sve u helače. Pa mi smo taj tespih nosali po svunožu pokuće. Džaba ga nosaš, nisi ucio ništa, neš ništa ni požeti. Bježu u pičku, mati tetka, reko mi bez uze hodamo. Kaj ovo je tespih specijalni, kaj mogu osvanti pare u kući. Neću osvanti ništa. Hajmo leći, ja izgledni od hodanja u kući. Svu noć ja ko krava nosamo tespih. Krava vodi, tetka mora krava prvo primiti porciju 9 mjeseci, pa onda ide vole.